Dva računa za električnu energiju dobijena ovog meseca potrošača je dovela u popriličnu dilemu. Stari od distribucije koja ih je snabdevala do 1. jula i drugi od novog privrednog društva. Oni koji imaju pretplatu na julskom računu, odnosno ranije su uplatili više novca, imaju dve mogućnosti, da podnesu zahtev za prenos novca na račun EPS snabdevanje ili daju nalog za isplatu novca na šalteru. Jeste došli da podnesete zahtev da vam prebate na nov račun pretplatu? Da, ne, mi ne isplaćuju na ruke, nego da mi prebaci na račun. Da. Koji je iznos u pitanju? Pa nije veliki iznos, oko 300 dinara. Sad dođem ovde da potpisujem, da čekam u redu, da potpišem da bi on meni da tih 100 dinara vratili, 100 i nešto dinara. 120 dinara. Bez veze, maltretiranje ljudi, bre. Mogli su sami to uraditi. To je nešto što po zakonu se obavezuje da se samo ako se kupac izjasni pismeno da se prebace novčana sredstva, samo u tom slučaju možemo, to se neće automatski odrađivati, samo na taj način. Nova mogućnost reprograma duga stvorila je nove redove, iako je mogućnost sklapanja novog sporazuma data do kraja novembra. Povoljni uslovi ovoga puta ponuđeni su i privredi i građanima. Karakteristike su da je veći broj rata u ovom reprogramu dat i svaki određeni broj rata podrazumeva određeni procenat otpusta duga u ovom finalnom reprogramu. Kupci koji su utuženi imaju pravo da sklope ovaj reprogram, samo što je potrebno kao i u aprilu da uplate troškove sudskog spora. Troškove spora i junsku fakturu, nakon toga mogu sklopiti reprogram. Iako je datum početka mogućnosti sklapanja reprograma bio 15. avgust, još se samo podnose zahtevi, a za potpisivanje ugovora građani će morati da pričekaju i ponovo srate do elektrodistribucije. Za sada još uvek i samo primamo zahteve, softver još nije odrađen, ali svaki dan se očekuje da će krenuti potpisivanje reprograma. Inače, svi dužnici koji su ranije potpisali sporazume o reprogramiranju mogu da se jave distribuciji kako bi sporazum prilagodili novim povoljnijim uslovima izmirenja duga. Potrošačima koji odluče da svoja dugovanja izmire odjednom, biće oprošteno čak 40% duga.